Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na kanal Fenix TV. Moje ime je Miloš Krstić, a naš današnji gost je profesor geopolitike i međunarodnih odnosa, gospodin Višeslav Simić. Gospodin Simiću, hvala vam puno što ste se odazvali mom pozivu. Hvala vama na pozivu i čast mi je i zadovoljstvo i nadam se da ću nešto doprineti da naš narod bolje sagleda situaciju i da razume šta se dešava i šta treba da radi. Hvala vam. Evo, za početak, produženo je primirje za još 2 dana, koliko sam razumeo, u pojasu Gaze. Da. Šta može da se očekuje posle primirja? Da li će se nastaviti sukob ili da može lako da dođe do eskalacije sukoba? Da, odlično pitanje, jer to je jedno od trenutno na svetskom nivou ključnih tema. Samo je laž da je to primirje. Nema vazdušnog bombardovanja, ali je svakodnevno u svakom, ja verujem, svakog minuta ubijaju po nekog palestinsko dete ili nekog civila, ostavljajući ih na ulici da iskrvare, jer ubijaju one koji dolaze u pomoć. Ubijaju decu na takozvanoj zapadnoj obali, to jest na desnoj obali Jordana, gde je palestinska teritorija, znači gde nije Izrael, to jest ubijanje se dešava redovno decenijama, od samog početka, od samog nastanka takozvane međunarodne zajednice, to je Sjedinjenih Američkih Država, koje su priznale, znači predsjednike, ja mislim 30 sekundi posle proglašenja zvaničnog u Izraelu, države Izrael, jevrejske države, nije proglašena država Izraela, nego jevrejska država. To isto moramo da budemo vrlo pažljivi u tim stvarima i tamo nema Izraelaca. Ustavni sud Izraela je rekao da ne postoje Izraelci. Znači, zvanična presuda Ustavnog suda Izraela je da ne postoje Izraelci, da je to ilegalno, da se to ne priznaje i potpuno je pogrešno što naši insistiraju. To je taj trik da nas navedu na rečima, magijom, znači sva ta medijska magija je napravljena da bismo mi, da ne bismo mogli da razumemo situaciju. Dakle, ubijanje, proganjanje, etničko čišćenje, genocid, etnocid, jer tamo nije samo genocid, tamo je i etnocid se dešava decenijama. Dešava se svakodnevno, svakog trenutka. Isto ono što se dešava Srbima. Nas samo periodično ubijaju bukvalno fizički, znači oduzimaju živote našem narodu, pojedincima, nekada čitavim grupacijama, ali etnocid se dešava isto. Mi smo najbliži Palestincima, s tim što smo mi u još goroj poziciji, jer smo mi okruženi Izraelom sa svih strana, uključujući one koji su u stvari mi, koji su se preobratili od nas u nešto anti-nas, anti-mi, anti-Srbi. Makedonci, takozvani Crnogorci, takozvani Bošnjaci, takozvani muslimani, takozvani, jer oni, ovo sad ne govorim o verskoj opredeljenosti i prološkom nasljeđu, nego o naciji kao takvoj koji su proglasili čak da postoji muslimanska nacija. A nama se podsmevaju kada pričamo o mitu kneza Lazara, o carstvu nebeskom, jer kažu da smo zatucani Srbi i tako dalje, a njima dozvoljavaju da se zvanično nazovu muslimanima kao naciju. Znači, primirje ne postoji. Primirje je isto eufemizam, znači laž koja zaklanja stvari, jer kada prestanete da bombardujete nemilosrdno, bezdušno, znači fosfornim bombama, čitava predgrađa, čitave delove grada, da ubijate čitave porodice, čitava zabavišta, sve to, onda to izgleda kao primirje. Ali se iz tog intenziteta, genocid, etnocid, bezdušna neljudskost, znači satanizam na delu, prinošenje žrtava ljudskih njihovom bogu, satani, se dešava non stop, bez prestanka, bez ikakve pauze. Znači sada, dok čekaju ove taoce, isto tako taoce, njih sad nazivaju zatvorenicima, a zatvorenici znamo da su zatvorenici oni koji su osuđeni za prekršaj, to je za kršenje zakona, za kriminalno delo, koji su stavljeni u zatvor da bi odslužili kaznu. Znači oni automatski tu decu, devojke, devojčice,
samo zato što su mrko pogledali nekoga, stavljaju u taj zatvor, u zatočenje, to jest u logore, i onda ih sada nazivaju zatvorenicima i da se vrši razmena da ovi daju taoce, što podrazumeva da su to teroristi koji su uzeli taoce. A ovi milosrdno oslobađaju. Vrlo velika igra tim rečima, jer mi podsvesno sve to razumemo, jer mi moramo jezik da imamo tačan, ispravne reči, a to skoro u svakom intervju možete ste čuli ako ste gledali, stalno se poziva na Konfucija, velikog mudraca, da naši trebaju to da uče, isto u sve mnoge druge stvari koje trebaju da uče, jer on je pre 25 vekova govorio da mora da se da tačno značenje reči, jer to je suština naše komunikacije. Možemo da se lažemo koliko hoćemo, ali mi znamo, ja znam da ti znaš, da ja znam da ti znaš, da ja tebe lažem. Ali i dalje se smeškamo i sve kao prijatelju, brate, ovo ono, ortak, ovo ono, sve ono, ali mi znamo da smo lopovi, kao što naš narod je veoma mudar, naš narod lepo kaže, ja tebi Vojvodo, ti meni Seridora, obojica znamo da ne pričam dalje, da ne bude nepristojno. Znači, taj genocid, etnocid, sve to traje i dalje. Evo, dok čekaju, znači, da se vratim na tu glavnu stvar, dok čekaju svoje porodice, članovi svojih porodica koji su zatvorenici, znači, podrazumeva se da su kriminalno nešto radili, a ništa nisu radili, da izađu iz zatvora, pošto se razmenjuju za ove taoce, takozvane, koji nisu taoci, koji nisu nevini civili. Isto to moram da objasnim. Oni njih ubijaju i na zapadnoj obali i u pojasu Gaze. U pojasu Gaze ljude koji pokušavaju da se vrate tokom primirja kući da uzmu nešto, dokumenta, sve ono što nisu stigli, oni ih ubijaju jer je dozvoljeno kretanje samo sa severa na jug. Ako pokuša neko čim ga vide, oni ga skinu. Evo ima snimaka koje postavljaju, hvala Bogu da imamo ovu tehnologiju koju pokazuju da ubiju čoveka, ali ne da ga ubiju na licu mesta, što kaže naš narod, nego ga ostave da iskrvari. I niko ne sme da priđe, jer kogod pokuša da priđe njega isto tako rane na način da on u mukama iskrvari, gledajući kako ga svi gledaju, shvatajući da umire, ne može ništa da uradi pred decom svojom, pred ženom, pred mužem, kakva god da je kombinacija. Znači, to su zločini koji su neponovljivi, ne daj Bože da se ponove, a koji su nezapamćeni do sada, jer ni nacisti nisu se tako ponašali. Ovo je neviđeno nešto u istoriji, osim kod nas ovde. I kod nas ponovo pričam o tome da kod nas čak nema ni primirja. Kod nas se sve dešava i dalje bez problema, znači mi moramo da budemo svesni da ne podržavajući Hamas ili koga god tamo, ili biti protiv Jevreja ili protiv države Izrael, njihove vlade, kogod, nego biti čovek koji gleda patnju svoje sabraće, svi tih ljudi koji isto imaju svoje voljene osobe, koji ništa nisu skrivili, jer nisu oni, nije moglo da bude 2,5 miliona ljudi, da su svi zločinci od nerođenih beba do ljudi na samrti i ljudi koji su u komi, u bolnici i tako dalje. Znači, mi prisustvujemo jednoj ogromnoj laži koja se nastavlja kroz medije i ja stalno pričam o tome da moramo da koristimo prave reči, da nikako ne upadamo tu u zamku, jer mi, govoreći o tome da je to primirje, mi saučestvujemo u laži. Znači, ovo je samo smanjenje intenziteta genocida, etnocida, etničkog čišćenja, iživljavanja, zverstva, satanističkog orgijanja, a nikako primirje. Da, pa to je i zvanični Izrael govori da će da nastavi sa istim intenzitetom i da bombarduje i da napada čak ako ne i jače posle ovoga. Naravno, to je grupa ljudi koja je sada na vlasti, je grupa fanatika koji su ravni Ali Izetbegoviću, Tuđmanu, Milu Đukanoviću, ovima u takozvanoj Makedoniji, ovima koji su u ovoj, kako se zove, Sloveniji u vreme uništenja Jugoslavije. Znači, svi ti, da kažemo, bezdušni, neljudi, zveri u ljudskom obliku, sada će biti kao Jevreji u Izraelu, što kažu zove da su zveri u ljudskom obliku, ali ovi jesu, jer ovi
ne pričaju, ja ne pričam o nedužnim Slovencima, o bebama slovenačkim, nego o konkretnim ljudima koji su bili na vlasti, koji su komandovali. Da. I u Hrvatskoj, takozvanoj privremenoj državi Hrvatskoj, i u privremenoj državi Bosni, koja zaista ne postoji, i u privremenoj državi Makedoniji, i u privremenoj državi Montenegru. Svi ti ljudi su bezdušne zveri koje jedva čekaju da na bilo koji način unište Srbe kao ljude, kao ljudska bića, kao živa bića, i svako sećanje, svaki spomen na postojanje nas kao naroda. Znači, u tome smo istovetni stradanju Palestinaca, koje ni njihovi neće da prihvate, niti da im pomognu za sad. Ja znam da narod hoće, ali iste te vlasti koje su po tim dvorovima po Bliskom istoku, koje su po tim palatama kao diktatori, kao što je to u Egiptu slučaj, isto tako ne žele, ne smeju, neće i računaju kakve političke poene mogu da dobiju, koliko dugo mogu da kalkulišu s time, uključujući i Erdogana, koji dalje nastavlja da prodaje gas, da izvozi stvari u Izrael i da zarađuje, a ovamo ače i buče, što bi rekao naš narod, kao nešto folirajući se, jer želi da se pokaže kao sultan koji obnavlja islamski kalifat i otomansko carstvo. A evo vidimo da dolazi do puškaranja između Izraela i Jemena. Da li može da dođe do eskalacije sukoba na Bliskom istoku generalno? Znači da je to... Naravno, ceo taj sistem je uspostavljen nasilno i samo u privatnim dogovorima američke administracije i tih šejka, tih velikaša iz tog doba. Znači, posle Prvog svjetskog rata u nekim slučajima, a naročito intenzivno i pod potpunom kontrolom Amerike posle Drugog svjetskog rata. Znači, tu je bilo nekoliko perioda kada je nešto kao Sovjetski savez imao nekog uticaja, ali oni nikada nisu razumeli pravu situaciju, jer su prvo i osnovno puno je bilo Jevreja koji su radili za interes samog Izraela, a ne za interes svetske revolucije komunističke, a drugo nisu razumevali te nacionalne verske stvari, dinamiku arapskog sveta i tako dalje, nego su gledali da to vide, da to iskoriste za neku sveopštu globalnu komunističku revoluciju koja bi dovela na vlast komunizam u celom svetu, što se i desilo samo na drugi način preko Amerike, koja je u potpunosti komunistička diktatura, koja je te svoje pipke sprovela pod čitavom zapadu. Da. Tako da sigurno će doći do eskalacije, to ja pričam već godinama, ako pogledate moje intervjue vidjet ćete da sam bio prvi i jedini koji je godinama već pričao, upozorava, jer ja s time bavim profesionalno, znam ljude, razgovaram, istražujem, gledam izvore iz prve ruke, ne neke priče, bajke, astrološke karte i neka nagađanja i neke fantazije o tajnim službama i tako dalje. To je neumitno, zato se to zovu političke nauke, ne zove se, kako se zove, astrologija ili kako oni to nazivaju, ezoterija, nije nauka. Ali oni se time bave i ljudi to više vole da slušaju nego nešto što je stvarno zasnovano na činjenicama i na velikom radu i trudu. Ja već godinama upozoravam da Izrael nema budućnost. Ranije to ljudi nisu mogli ošte da gledali su me kao ludak, bukvalno. I kad sam pričao o tome da će sve ovo da se desi, kad sam bio student, sad malo moram o sebi da pričam, ali naravno, samo. Moje kolege koji mogu da potvrde i prijatelji iz onog doba kad sam ja bio student tamo, kad sam pričao na fakultetu, u vojsci i svuda, i kad sam morao na kraju da odem iz te Jugoslavije, jer sam govorio da će biti građanski rat tamo. Oni su mi se smejali, posle su tražili da ih nekako dovedem u Ameriku, jer su shvatili šta se zbiva, pa su bežali. Pa kad sam govorio da će biti bombardovanje, pa sad pričam isto da će na kraju da Rusi bombarduju Beograd, jer mi radimo sve da navedemo na to da dozvolimo da ovi pucaju na Rusiju iz Srbije i da će Rusi morati da nas gađaju, ili Kinezi čak na kraju, što će biti najslađe ovim ludacima,
i patološkim manijacima da gledaju kako nas ubijaju oni za koje mi smatramo da su naši saveznici i naša braća u slučaju Rusa. Dakle, moramo da uzmemo stvari sa naučne tačke gledišta, naučno-metodološki analizu da napravimo i da vidimo šta se zbiva. Znači, neumitnost je da to propadne. Kako propada Amerika, znači centar moći i finansijski i vojni, tako će nestajati osnova za postojanje države Izrael i za opstanak uopšte tog naroda jevrejskog tamo. Da li se sad radi o bebama ili o babama, nije bitno, jer će oni sada biti viđeni svi kao legitimne mete, jer evo i ovaj Musk i njegova maska je pala juče, je rekao, ili danas, sad ne znam koja je vremenska razlika bila, da je potpuno legitimno, on je kao Jevrej iz Južne Afričke republike išao tamo kao jedan od glavnih lidera sveta, ne znam na osnovu čega, kad nije nikakve škole završio, niti šta radio, nego samo napravio pare i to zato što mu je sistem omogućio da to uradi, ali da ne ulazimo sad u to. On je otišao tamo i javno izjavio za ceo svet da je potpuno legitimno da mora da se ubijaju svi oni koji dozvoljavaju ubijanje civila. Samim time je legitimizovao, kako se kaže, i ozvaničio ubijanje sutra jevrejskih beba i jevrejskih baba u Izraelu, jer će i oni moći sada druga strana, muslimani ili Arapi, kogod bude, moći da kažu da su i te bebe i te babe legitimne mete, jer sam Elon Musk je to rekao. I svi ovi koji su do sada to sve pričali. Znači, mi moramo biti pažljivi sa rečima. Mi znamo iz tih svetih knjiga, takozvanih. Nisu one svete zato što je to, sad neko veruje da je Bog stvarno to pričao, ali mudrost ljudska se slila u njih. Onog doba kad su pisani. Sad, nama su mnoge stvari potpuno nerazumne, da ja treba vas da kamenujem zato što ste pojeli škampe, na primjer picu sa škampima, i odmah da vas izvučemo iz restorana, iz pizzerije i da vas kamenujemo do smrti zato što je zabranjeno da sedu škampi. Zato što ste obukli linen od lana pantalone, od lune džemper preko toga. Znači, ne sme da se mešaju, zato što imate u jednom frižideru mleko i meso. Znači, to su stravične stvari, budalaštine koje sa naše tačke gledišta nemaju nikakvu vrednost, ali su to svete knjige. Znači, ne možemo samo da birkamo šta ćemo da radimo, pa ćemo da bacamo kamenje na gej paradu, a ovamo nećemo one koji su se razveli da kamenujemo i njih. Zamislite sve to, ili one koji su izvršili abortus. Niko o tome ne priča u Srbiji. Licemerstvo je strašno i sve to birkanje i foliranje je stravično, ali najglavnija stvar da se razume tu je da je reč bitna, jer reč komanduje našim umom, kao što komanda u kompjuteru, vi ukucavate ili kad pravite program 1.0 ili ono kako se već to kaže, ne znam taj tehnički jezik, ili ubacujete neku kontrolu F6 ili ne znam ja kako to sve ide. Ja sam Macintosh od uvek bio gde je sve nacrtano, one ikonice i one sličice, da za nas glupe koji ne razumemo te stvari, da nam bude lakše da se sve prevuči i tako dalje, ali i tu je i ta ikonica obeležena nekom rečju koja nam kaže kopirati, preslikati, ovo ono, znači reči su moć, jer one komanduju tim čitavim sistemom i našim umom, a naš um onda nas navodi da naše telo izvršava određene akcije i mi ćemo se onda ponašati na kraju u realnom svetu, u onom opipljivom svetu, na jedan način ili na drugi način. Ili ćemo spasti bebu ili babu, ili ćemo ih krvoločno zaklati, ili spaliti žive, kao što smo videli šta se sve dešava i kod nas i na Bliskom istoku. Sada, te reči koje oni izgovaraju, oni u svojoj bezumnosti ne razumeju da ta moć njihova je tako klimava, kao i svakog ljudskog bića, kao i svake grupacije, sve što izgleda, i Džingis Khan je mogao da radi šta hoće, pa na kraju on umro i njegovi su se raspali, njih su jurili niz one stepe i ubijali njihovu decu i svetili im se i klali ih i ispaljivali i sve radili 5 generacija posle toga, kad su bežali iz Kine, kad je propala Yuan dinastija, oni su bežali i njih su hvatali, one koji su bili poslednji u nizu, kad su se povlačili ka Mongoliji, njihove žene su silovali, njihove bebe su nabijali na mačevi, na koplja i življavali se nad njima. Znači, ništa nije večito i ništa nije stalno
osim tih reči i tih značenja. Ako mi ozvaničimo da je potpuno legitimno ubijati bebe, sutra će tuđe bebe da budu ubijane. I u tome smo mi, to moram da naglasim, u tome smo mi Srbi, naši pravi intelektualci, naša prava elita, nadmoćni i superiorni u odnosu na sve druge. Jer i u Palestini njihovi intelektualci nisu toliko jasno napravili to razdvajanje i toliko jasno definisali u dijaspori, recimo naročito naši u dijaspori još ono doba u vreme raspada Jugoslavije, ta generacija cela je pomrla, više ih nema, ja ih pamtim i čuvam sve to za neko drugo vreme kada bude došao trenutak da se svim tim ljudima dignu spomenici, da se ulice imenuju njima, njihovim imenima, jer su učinili mnoge stvari veličanstvene. Svi naši jevrejski prijatelji, svi naši jevrejski neprijatelji moraju da budu u muzeju neprijatelja, ali svi naši jevrejski prijatelji moraju da budu u muzeju i ulice da budu imenovane njima, kao i anglosaksonski, kao i svi drugi. Ali samo smo mi jasno, nedvosmisleno osudili pravi zločin i pravo kršenje ljudskih prava, božanskih zakona, čovečanskih zakona i tako dalje, ljudskih zakona od strane naših i držali se tog jedinog principa da je zločin tačno ono što je zločin i da ne može da bude dobro ako ga mi radimo, a zlo ako ga neko radi nama. Ili ako našim prijateljima nešto radimo, da onda nešto rade, onda to da bude zločin, ako našim neprijateljima to rade, da to bude onda nama slast, da mi otvaramo šampanjac kao Hrvati kad su ove zveri bombardovale Srbiju. Dakle, ako Rusi ubijaju nedužne, a ja lično smatram da možda se desilo negde greškom, ali ne sistematski, ne zvanično, da je naređenje i politika takva, mi ćemo to da osudimo. Ali evo ovi koji izmišljaju zločine Rusa, nijednom rečju nisu osudili 8 godina svakodnevnog bombardovanja Donbasa, ubijanja dece, rušenja zabavišta, bolnici i tako dalje. Znači mi tu moramo da budemo svesni da smo mi ipak jedna uzvišena nacija čiji intelektualci pravi, ne govorimo o ovim prodanim dušama kod nas, nego pravi intelektualci, naročito u dijaspori, su sačuvali našu čistotu moralnu, da bez obzira na pojedinačne grehe i zločine, mi možemo da stanemo pred Boga kao narod i da kažemo, evo, mi nismo prekršili ništa. Jeste, apsolutno ste u pravu, gospodin Simiću. Evo vidimo sad, samo na trenutak želim ovo da kažem, u pojasu Gaze ljudi su bez struje, bez hrane, bez vode i to vodu što imaju, to je uglavnom kontaminirana voda. Fale krvi, kiseonika po bolnicama, ljude operišu bez anestezije jer nemaju anesteziju da im daju. Da li može da se sve to preliji kod nas, taj scenarij u Srbiji? Naravno, to je vrlo lako da se desi, to je, samo se očekuje, ja to isto pričam godinama, ako ste gledali moj intervju, stalno da mi idemo ka tome, mi hrlimo, i evo sada saučestvovanjem u samoubistvu, ne znam da li sam vam poslao moj tekst, poslaću vam kasnije, pa ga stavite ispod emisije, posljednji tekst koji sam napisao, o tome da mi saučestvujemo kao narod, ukoliko izađu ljudi na ove izbore, samim time će saučestvovati u samoubistvu. I nikoga ne mogu da krive kasnije. Ne mogu da krive ni Šiptare, ni Milogorce, ni muslimane iz Bosne, niti bilo koga, ni Amerikance, ni bilo koga, sami su krivi. Jer će dati legitimnost zločincima koji su se nametnuli i mi hrlimo ka tom periodu kada ćemo, možda nećemo da bude tako brzo kao što sam ja mislio da će biti, jer ipak je ta generalna svetska situacija malo drugačija. Značajno se promenilo u poslednjih par meseci, od kad sam bio u Srbiji u avgustu, mislim da sam se vratio, i u septembru sam se vratio, znači nema ni 2 meseca, ali se mnogo promenila situacija, tako da ne smeju da krenu baš tako, žestoko na nas, kao što su planirali bili.
očigledno bilo da će da Republika Srpska nestane, da i njihovi takozvani vladari srpski saučestvuju u tome da izazovu ispriku, što bi rekli ovi drugi, da imaju izgovor da nas potamane, a isto bi se desilo i na Kosovu, a onda sve to sledi, survava se i na kraju vrlo lako može da se desi, ono što ja pričam već dugo, da svi naši gradovi, a mi smo na ivici, bez rata na ivici smo toga, jer ceo sistem je urušen. Srbija je jedna trula zemlja, u bukvalnom smislu reči, zarđala, raštimovana, jedna šklopocija od države, koja se nekako još uvek vuče i kotrlja, dok istovremeno privatni interes blješti, šljašti, privatne kuće, privatne firme, privatni automobili i grade se pojedini putevi da po njima mogu da jurcaju, da se življavaju ovi koji imaju moć da zaustave saobraćaj, da sebi otvore puteve, da imaju vozila pod pratnjom i tako dalje. Njih interesuje taj centar Beograda, put do aerodroma i eventualno nešto da idu dole ka Nišu, ako će da se sretnu s nekima s kojima imaju neki biznis dole na jugu, da i to rasprodaju, da ostave taj narod bez igličega. Ceo društveno-politički sistem je truo, a onaj upravni sistem samo radi zato što ljudi još uvek po automatizmu idu i nešto rade i pokušavaju, i inženjeri, obični radnici, čistači, oni koji opravljaju te mašine tamo u tom elektrosistemu i u tim, kako se zovu, te toplane i ove druge te institucije koje, bolnice, domovi zdravlja i sve to funkcioniše zato što ti ljudi tamo koji rade znaju da neće moći ni mito da uzimaju, ni da pljačkaju taj narod ako su takve vrste, ili su stvarno pravi humanitarni radnici koji to rade iz ljubavi zato što vole taj svoj narod i svoj posao i veruju da čine jedno božansko delo pravednosti i milosrđa, lečeći taj narod. Ali sve je tu s pomoću štapa i kanapa. Čim jedan potres bude veći, to se sve raspada. Tako da će isto ostati, zamislite, Beograd bez vode. A gde će taj narod da ide? Šta će da radi? Oni nisu svesni koliko se igraju s osnovnim životima, a da ne pričamo Niš, vi ste u Vranju koliko znam, isto tako Vranje. U Pirotu ste, ali još lepše. Pirot je predivan, baš sam bio pretprošlog leta tamo, imam jednu prijateljicu predivnu. Lepo mogu. I baš uživam u onom starom delu grada i tako dalje. I meni se taj govor mnogo sviđa, mnogo me to boli što se ismejavaju sa mojim govorom, moravskim, koji je osnovni srpski, carica kneginja Milica je tako govorila, despot Stefan, despot Đurađ, svi naši velikaši, najveće plemstvo je govorilo tim akcentima juga, naši vodeći, najbogatiji ljudi su govorili tako, najveći biznismeni, najplemenitije duše našeg naroda, ali od toga su napravili spredačinu, jer sve može, samo ne može nešto srpsko. Srpsko, pa apsolutno, pa i pirotski govor je star govor, kao što ste sad rekli, tako, ja ne znam zašto je toliko, kao što ste rekli da se izvrgava ruglu, ali nažalost tako je. Zato što mora da se ubaci ljudima u glavu, evo ja kako govorim kad pričam sad s vama, jer sam ja produkt isto tog sistema, gde meni ušlo kad nešto akademski, fino, javno govorim, da ne govorim ko što se govori u Trsteniku, nego da govorim kao što se govori u Beogradu, tako fino, jer onda pokazujem da sam ja dostojan te titule doktora i profesora, a nisam neki džiber iz Trstenik tamo, iz Čaršije, što bi rekli, i onda mogu da se sprdaju samim. Eto, to je ta podsvesna pobeda njihova. Upravo o tome pričao sam ranije, o tim rečima, ne samo značenje reči, nego i zvučnost te reči, kako se izgovara. Zato su u starom Rimu, u staroj Grčkoj, u svim starim civilizacijama, u Kini, Konfućije isto tako, propisivao tačno koji ton, jer kineski jezik je tonalni jezik. U Rimskom carstvu, recimo, onaj Klaudij, ako ste gledali seriju, vi ste ta generacija sigurno koja se seća, možda mi izgledate mlađe, niste sigurno bili, ali mi smo imali tu seriju Ja, Klaudije, car i bog, po romanu Gravesovom, odlična serija, fantastična, gde je on mucao, a car i on je prvosvešnik,
on je bio vrhovni mostadžija, ovo što je sada biskup rimski grada Rima, Slobodan, koji se kod nas pogrešno naziva Franjom, ako već prevode ime sa Francisco, koje je njegovo ime na španskom, pošto je iz Argentine, onda neka ga prevedu bar na Slobodan, jer to znači, njegovo ime znači Slobodan. I on je vrhovni mostadžija, kao što je bio taj rimski car. Svi rimski carevi su bili vrhovne mostadžije, znači Pontifex Maximus. Oni su morali bez greške da izgovore te molitve i te rituale. A ovaj jadnik muca i onda je to moralo sve iz početka. Sve iz početka. I oni na kraju je najveća opasnost njegova je bila ne zato što je bio kao Kaligula, razvratnik, budala, ludak koji ubio i tako dalje, nego je više svima dozlogrdilo da večito po ceo dan, po 2 dana rituale rade dok on to sve ne izgovori kako treba, pa su hteli da ga ubiju. Pravili su te zavere da ga se reše, da nađu neko ko može lepo da izgovori. Ljudska priroda je takva, jer kad nametnu vam i ton i izgovor kako mora da bude, onda vi imate podsvesno osjećaj inferioriteta, inferiornosti i onda ne smete ni da se javite, čak i kad imate nešto pametno da kažete, jer ćete da zvučite kao oni što su zvučali kao onaj, nije Ćirko, kako se zove ona, nisam ni gledao tu seriju, nekad mi... Da, Boga, da. Mislite sebe da stavite, onda znači čitavu jednu populaciju iz Srbije, 1.000.000 ljudi pretvaraju u tog Šojića i onda oni jadni moraju da ćute. Ili ono što je bilo selo gore, baba se češlja, ispadnemo svi kao, joj, sine Dragane, mi budemo glupi seljaci koji ništa ne znaju, koji su kreteni i onda morate da ćutite. Jer se osjećate inferiornim i onda samo beogradski fićvirići, foliranti, gnjidice koji lepo govore mogu da nešto pričaju. U stvari pričaju najveće laži, najveće budalaštine, prodaju zemlju, izdaju, veleizdaju, čine i tako dalje, ali mi ćutimo jer mi se osjećamo kao da nismo dostojni da se... A zaboravljamo da su iz naših krajeva najveći naši vladari, oni koji su stvorili državu, koji su je očuvali, koji su nam je predali u zaveštanje, da je nastavimo da gradimo, da unapređujemo i da je očuvamo i da je predamo svojim potomcima da su upravo iz naših krajeva. Da, apsolutno, pa naravno. Ali to je, evo, oni menjaju sad ovo Australija, oni se akcentuju Australija. Ona iz SNS Jovanov, on traži da se oslovljava sa Jovanov. Da, a isto kao ono što je Jeremić. A da li on Jeremić ili Jeremić, on je veleizdanik koji je započeo saučestvujući sa Tadićem i sa ostalom bandom žutom u veleizdaji i u proprošćenju Srbije, u rasprodaji, u pljački cele jedne zemlje, celog jednog naroda, a danas je on taj koji hoće da kao spasava. I ima onda oko sebe najveće, takozvane najveće beogradski intelektualce koji vrlo slatkorečivo pričaju, koji su zlatousti, medousni, a u stvari su gnjide i trutovi koji nijednu kap meda pravo nisu stvorili za naš narod. I zato neko kao što ste vi ili kao što sam ja nemaju šanse, zato što smo mi džiberi, seljaci, glupaci, primitivci, nismo iz Beograda. Da, strašno, ali po toj njihovoj gradaciji nekoj ponosno sam džiber iz Pirota nego da sam licemer iz Beograda. Da, apsolutno. Gospodine Simiću, evo sve što se ovo dešava u svetu, da li je to projekat, da li se to zapravo stvorio projekat Zlatna milijarda o kojem se govori? Evo, kad se vidimo, ratovi se sve duže vode, iscrpljujući, evo sa Ukrajinom koliko finansiraju da se suprotstavlja Rusiji, sada ovo što se dešava na Bliskom istoku, da li možemo to da svrstamo u segmente projekta Zlatne milijarde? Dakle, da li možemo to da svrstamo u segment projekta Zlatne milijarde ili Agende 2030, gde oni jasno kažu da su ljudi resursi, znači oni bukvalno... Evo ovako, da prvo kažem da poznajući istoriju, proučavajući sve to, nije to ništa ni novo, ni revolucionarno, ni inovativno, to je od pamtiveka tako. Ljudi su uvek posmatrani od strane tih vladara, da li konkretnih, vidljivih ili onih iz senke, kao resursi, jer većina ljudi se
ozveri i postane lažni bog u svojim očima kada se domogne vlasti, kada vidi da ljudi se klanjaju, odobravaju svaku budalaštinu, smeju se na loše šale, jer smo mi po prirodi poltroni, ulizice, gnjidice, većina stanovništva. Znači, većina u stvari želi samo da bude ostavljena u miru i da ih niko ne gnjavi i onda se pokoravati zlotvorima, dajući im legitimitet i zakonitost. Znači, nije ništa to ni novo, ni drugačije. Imamo Šekspira, koji je sve to lepo opisao u Kralju Liru. Ima ona scena kad kralj kaže u pećini žedan, a kiša lije, ali nemaju, jer on je nemoćan, ovaj drugi je slep, ili on valjda slep, zaboravio sam sada davno, nisam čitao, ali sećam te scene kada kaže, nekada kada sam bio kralj, samo je trebalo da pomislim, da ukažem da sam žedan i 100 ruku bi krenulo da donese pehar ispunjen hladnom, pitkom vodom da ugasim žeđ, a sada nikoga nema, čak ni Bog mi ne daje, jer oni kad imaju vlast počinju to da vide. Videli smo kako su koristili robove, milioni ljudi, koliko su stradali, koliko su slali 100.000 u bitku u Kini, recimo, koja je imala uvek brojno stanovništvo, gde je prvi car, recimo, po 100-200.000 ljudi slao u bitku gde bi većina izginula i onda ih ostavljao da istrunu i svi drugi su odlazili, nisu se ni brinuli da li će ovi da budu pokopani ili neće. Isto tako sve do nastanka Crvenog krsta, kada su ljudi dolazili, obični, koji nisu bili učesnici rata, nego su bili bogataši koji su na piknik odlazili, čak i u građanskom ratu u Americi, kad je bila bitka kod, ne mogu se setim, blizu Vašingtona, zaboravio sam kako se zove, nisam o tome razmišljao dugo, pa mi sad ne želim da kažem neko drugo mesto, ali su iz Vašingtona cela elita kongresna je sa svojim ženama i decom i sa robovima, iako su se borili protiv ropstva, oni su imali, veliki broj njih imao robove koji su im iznosili na brdašca oko tog mesta gde će bitka da se desi, postavljali onaj piknik, znači ćebadi, stolice i ono udobno i ručkove služili i vina i piće i sve živo, da posmatraju dole kako se ovi ubijaju. Isto je bila ona bitka, čak je recimo boja, ona magenta boja dobila ime po boji krvi na zelenoj travi, koja je bila toliko izlivena da su ljudi, slikari koji su dolazili da to skiciraju, da slikaju tokom borbe, da bi imali osjećaj. Znači, ljudska perverzija je takva i ludilo je takvo da su išli to da gledaju. Znači, sami su odlazili da vide kako se žrtvuju bogovima zla, sotoni, da kažemo, eto, figurativno, ljudski životi i kasnije bi se vraćali u salone i pričali o tome. A slikari bi im onda prodavali za skupe pare te slike, da ih podsjećaju uvek na te bitke, a veličajući onoga ko je pobedio, naravno. E sad, recimo, u toj bitki kraj Vašingtona izgubio je sever. Pa da vidite vi kako su bežali, koliko ima zapisa o tome, kako su se preticali, kako su jače kočije i jači konji izgurivali sa puta ove jadnike koji su imali slabe čeze ili neke taljige ili nešto, kako su ti robovi gurali žene, belkinje sa puta da bi neka gospođa senatorka ili ne znam šta je već bila, bogatašica koja je bežala da je ne bi uhvatili ovi sa juga, pošto su oni bili pobednici u toj bitki. Isto tako je bilo svuda po svetu, znači nije to ništa ni novo ni drugačije, uvek je to bilo. Jer uvek ta elita smatra da ta neoprana hoi polloi, kako je i Cezar nazivao, znači neoprana, prljava, štrokava masa, smrtljiva masa, vi vidite danas, pogledajte samo naše medije, pogledajte te voditeljke koje su do juče bile nikakve, i one su bile štrokave, krezube, nikakve, pogledajte Zoranu, onu kako se zove, što je bila ministarka, ona prokleta Jerina, ona za... Zorana Mihajlović. Da, bombe, da. Da. Ja se sećam, verujem da je bila
jedna rugoba, nije ništa bolja ni sada, to je moje uverenje i mogu slobodno to da kažem i ne bojim se, ne može ni da me tuži, moje uverenje o njoj je tako, pa sviđalo se njoj ili ne, ali kada je postala, kad se domogla para, koliko je tu bilo, koliko kreča i farbe je moralo da se stavi da bi ispalo da je malo pristojnije i da bi zadovoljila svoju potrebu za nekim uzvišenim izgledom. Evo vam ona Jeremićka isto na televiziji, kako se zove, voditeljka. I ti, što kažu u mom kraju, karaštaci, odmah čim malo dobiju neki položaj da se izdignu iznad te prljave i neoprane mase, čiji deo su bili do juče i nemaju nikakvu osnovu da budu ta elita za koju se izdaju, apsolutno nikakvu. Odmah počinju da smatraju da, ma šta ti sa Kosova dole, kao što u Beogradu pričaju, šta oni dole iz Pirota, šta će oni sa Kosova, oni dole, šta će oni iz Trstenika, oni džiberi dole, jer oni su gore. Oni kažu, nije to je zato što na mapi izgleda gore. Nije, zna se tačno zašto podsvesno smo mi dole, a oni su gore. Ta ljudska jednostavno karakteristika je da se tako ponašamo i da to vidimo. Mi vidimo u celom društvu, kod nas, na primjer, ti jadni cigani kako su bili, ali čim su dobili zaštitu, znači od ovih takozvanih nevladnih organizacija koji su stvari strani agenti, što bi trebalo bude i kod nas, čim su im objasnili, čim su ih naučili da su oni nedodirljivi, evo kako se oni ponašaju kao Jevreji što su bili proganjani, da ne ulazimo u to da li su bili proganjani zbog ovoga ili zbog onoga, nije bitno, ali čim su oni mogli da proganjaju, da ubijaju, da vrše genocid, oni su odmah krenuli to isto da rade. Znači, niko nije imun, niko nije, da kažemo, izuzet od toga. Ja sam bio na mestu u Đorđiji, van grada Atlante, imam i čak i fotografiju u Trsteniku u mom arhivu tamo negde i uvek kažem da ću da je potražim, jer to je bilo ranih 90-ih kad sam ja bio nešto na službenom putu, pa su nas vodili tamo gde su bile one stene na nekoliko jezika, na 8 klasičnih i na 8 savremenih jezika, glavnih, gde se sve to pričalo i mi smo se tada slikali, ja sam ljude pitao koji su bili sa mnom, i Amerikanci i naše, ljudi, zar ne vidite, ste vi pročitali što ovde piše i oni nas vode da nam tu pokazuju da se, i mi se slikamo i nosimo to kao uspomenu, a u stvari nam je to osuda na smrt. Jer to garantuje da ćemo mi biti u tih 500 miliona. To je sve bilo za očuvanje ove planete, očuvanje okoline. Pa čekaj, zamislite sad neko kaže, evo 8 miliona Srba, 7, 6, koliko god ih ima, oni su višak, kolji to, spaljuj, nema veze. Rusi, ko određuje ko su tih 500 miliona? Znači, tu ima nečega, ali nije to ništa ni opasno, ni strašno, samo po sebi, jer ovaj veliki uvod sam napravio da bi pokazao da ta patologija postoji od pamtiveka. Problem, ono što je strašno, ono što mene užasava, je to što mi samo pričamo o tome i pravimo mit od toga i plašimo jedni druge. Imate pun internet naš, alternativni ljudi koji pričaju da je sve već dogovoreno, da nema spasa, da tu nema ništa, samo treba da čekamo mirno da nas pokolju i da smo mi već gotovi. To je ono što mene užasava. Umesto da imamo pun internet na alternativnim medijima koji moraju, kao vaš kanal i ovi drugi koji su slobodni, da traže ljude koji će da nam kažu ne, mi ćemo to da sprečimo, mi ćemo da napravimo našu državu, srpsku državu, kao što su naši preci, Karađorđe i Miloš, kakvi god da su, svi oni grehovi koji su oni imali, oni su bili vođe velike i stvaravci, i Despot Stefan, i Nemanja i sve. Kad se sve to uzme i odmeri, oni su bili mnogo dobri u odnosu na druge sa zapada i sa istoka, naročito po Aziji, od Džingis Kana i Tamerlana i ostalih manijaka. Naši su bili anđeli koji su sve to stvorili, ne samo za dobrobit njihove kraljevske porodice ili njihovih pomagača, nego i za dobrobit celog naroda. Stvorili su narodnu srpsku državu sa narodnom dinastijom, sa narodnom vlašću, sa narodnom crkvom, sa narodnim pismom, našim posljednim, jednim od 16 pisama na svetu koje postoje, a mi ga se odričemo. I moje bratanice, na primjer, pišu latinicom.
I kao, pa ne, i to je srpsko. Pa jeste, ali mi imamo srpskije, naše, izvorno, jedinstveno, svi nam zavide na tome. Evo, ja sam neki dan išao, pa ceo salon je došli, svi oni gosti, mušterije su se naređali kad sam ja završio, kad sam odlazio, da im svima napišem na ćirilici imena, jer ih je oduševilo to, dok se nova škola pitala me odakle sam i tako dalje, znate kako se to ide kod izera, i kad sam im rekao da mi imamo mi svoje pismo, jedno od 16, pa imamo i mi, rekao, jeste, ali nije vaše, vi ste ga preuzeli od starih Latina preko Španske imperije i tako dalje, nije meksičko, nije nikako posebno, nego jedno opšte, znači stotine drugih država i naroda to koristi, a mi imamo sve to. Znači, to je ono što mene užasava i što je stravično, da mi ne možemo da nađemo 10 ljudi koji će kao ja da pričaju stalno o rešenjima, koji će stalno pričati o tome da mi moramo nešto da uradimo, da se suprotstavimo tome. Jer šta mogu da nam urade ako hoće da ostvare taj plan? Pa ne mogu nam ništa. Naravno, ako smo jedinstveni. Oni su nas bombardili, to je jasno, ali to je već znači direktno, mi imamo pravo da se branimo. Da. Mi moramo da stvorimo uslove, preduslove za odbranu i očuvanje života, ne da budemo kao ovce koje vode na klanje i da jednostavno idemo tamo da nas prvo šišaju i da nas onda zakolju, pa da nas onda raščerupaju i vunu i sve živo do poslednje kape krvi da iskoriste to što smo mi. To je ono što mene užasava u današnjim Srbima, da mi nemamo 5 ljudi, čoveče, nema koji su sposobni, ima tu nekoliko koji nešto pokušavaju i pričaju, ali nema te organizacione sposobnosti, nema tog životnog, kako se to kaže, žiške. Znate, kad kažu i kod vas kažu, mislim, kažu ona je žena žiška. Ne u nekom tekstualnom smislu, u vulgarnom, nego baš kažu žena koja drži kuću pre na sebi, koja je osnov, temelj, stълp onaj koji stoji tu. Što je bila majka onaj prvi put socijalna jutrenje, što su potpuno pogrešno. Ja kad sam bio klinac u školi, ja sam se bunio i rekao, kakav otac, pa otac je tu jedna nula, gnjida, bespismen, kockar, propalica, kako to nije pričao uopšte o ocu, pričao o majici, koja je iz pozadine. Ima tu jedna naša naučnica, Svetlana, mislim da se zove, izbrojio se sad prezime, davno je bilo, napisala ceo rad na engleskom, doktorski, ja mislim da je, ako ne magistratura, ali mislim da je doktorski zasnovan na toj pripoveci, da pokaže koliko smo mi bili svesni snage žene, ne u nekom feminističkom smislu, ovom bolesnom i bezveznom, besmislenom, koji u stvari samo služi da propagira ovu bolesnu satanističku ideologiju, nego u onom izvornom smislu da znamo da bez te žene ne može da bude ništa. Ja zato pričam u posljednjih nekoliko godina, posljednjih godinu dana, najviše nekoliko meseci, da samo žene će da nas spasu. Neće muškarci. Tu nema M od muškarca više. Tu nema za 100 grama jaja, da kažem tako vulgarno, i nema za 1 santimetar kičme među muškarcima da se skupi dovoljno da se napravi jedan, bar pokušaj za to. I tu ima jedna organizacija koju vode žene u Srbiji. Ja sam se pridružio njima, Narodni pokret za Vaskrs Srbije, pozivam ljudi da se tu, naročito žene, da se udruže sa njima, jer te žene su žene žiške koje to pokreću, koje neće da se predaju, koje hoće da vaskrsnu tu našu zemlju i da stanu na put svemu tome. Jer ne može nam niko ništa, pa za 5 minuta bi se sve rešilo samo da ljudi izađu. Ja sam o tome pričao, vjerojatno ste videli, bezbroj intervjua. Pa ne mogu nam ništa, pa zamislite da država još bude naša, koja se bori za narod, za opstanak, za život, i da ta država onda sve svoje resurse, sve svoje instrumente, sve svoje poluge koristi ne samo za odbranu s polja, nego za povratak života u srpski narod, povratak duha, ljubavi prema životu u našem narodu, da povrati želju za širenjem, za razmnožavanjem, u bukvalnom smislu reči, da sve čini da omogući tim mladima koji žele da to imaju, a većina želi. Mi trošimo energiju na zabranu nečega što ne može da se zabrani, a ne podržavamo ni gramom energije, ni kilodžulom energije
nešto što je pozitivno samo po sebi, koje postoji, želja mladih parova da naprave porodicu i da mogu da žive, da prežive. I onda okrivljuju gej populaciju zato što je bela kuga. Pa nije, u prirodi nemaju osnova, ne žele, jednostavno, nije ni, ne znam kako to da kažem, ne izgleda ružno, nema ništa protiv toga, ali hoću da kažem, mi ništa ne radimo da onima koji žele da naprave porodicu u onom smislu klasičnom, da postoji majka, da imaju decu, bar jedno, ali još bolje da imaju, moji su preci imali do mojeg oca i majke, nas je bilo četvoro, dvoje su umrli kao mali, pa je ostalo dvojica nas, ali pre toga je bilo 9, pa 12, pa 19 unazad. A da ne pričamo još unazad, mi imamo 7 generacija, znamo unazad. Tim ljudima treba omogućiti, jer mi smo i razmaženi. Pre nije bilo. Ko je davao tom nekom mom čukun dedi u ono vreme kad nisu ni znali da postoje tamo negde u Srbiji ili čak i u Beogradu neka familija koja je postojala, ko je njima davao neku državnu pomoć u 19. veku, kad ni knez Mihajlo nije imao dovoljno za svoj dvor, nego je morao uvek da krpi s jednog kraja na drugi, da rasteže i da pazi na trošak. Nije bilo u budžetu ni za vojsku, kamoli za neke socijalne pomoći i tako dalje. Danas mi to znamo, mi smo na drugom nivou i opet se ništa o tome ne radi. Mi trošimo energiju na taj strah od nečega što sigurno ne može ni da se desi i na neke stvari koje su negativne, mi smo protiv umesto da smo za. Kao narod, večito protiv. Nikada ništa nije dobro. Večito se nešto svađamo, vidi ko zna kakvi će komentari da budu. Naravno, ja znam, uvek pogledam onako prvih 20-30 obično i vidim da ima puno dobrih, ali ima nekoliko onih zakjerala koje odmah, lako je njemu, on je u Meksiku, lako je onome, on je tamo ne znam gde, svima je lako, samo njima jadnima nije. Kao da nama pada sve, evo sad će čim završim intervju da mi dođe neko da mi donese jedno 10.000 dolara, evra, pesosa, ne znam ja čega, i čup sa zlatom i da mi da neku titulu tek zato što sam tu, nema veze. Mislim, to su sve besmislice. Umesto da nađemo, pa 10 ljudi bi promenilo sudbinu Srbije, naročito u onom trenutku kada je ceo svet u promeni i kada mi možemo da zauzmemo naše legitimno mesto u svetskom poretku koji se pravi pred nama. A mi skačemo u provaliju sami, zajedno sa ovim satanama, pravo kod satone glavnog u njegov koto dole da se pržimo vo vijek i vijeku. Umesto da idemo na stranu dobra, na stranu pravde, na stranu istine, na stranu života. To je ono što je najgore. Pustite vi te priče o tome da oni planiraju. Pa planiraju, pa ja znam da imam neprijatelje u školi koji se ne slažu sa mnom politički i moje predavanje u Ukrajini, na primer, je potpuno drugačije od njihovog i oni su mi optuživali i imao sam probleme i tako dalje. Pa šta sad, treba da sedim ovde da kukam? Ne, pre nego odmah boriš, ideš dalje, pokazuješ, nema, život je borba, život je ljubav, kao što kaže naš naučnik Pešić koji je dešifrovao Vinčansko pismo. Prva poruka, kaže, je bila život je ljubav. Pa uzmite ljubav kao osnovu, ne pričajte samo laži. Mi smo pravoslavni hrišćani, mi smo za ljubav, ovamo prvo što urade je osuda da se ubije, da se spali, da se progna, da se prokune neko. Radite to što ste rekli da želite da radite. Pa da, upravo to kod nas se mnogo psuje i Bog i majka i svašta, to je isto ovako baš fenomen kod nas. Recimo to Bog kad se psuje ili tako nešto. Meni je to uvek bilo odvratno, ja znam da nisam, znaju svi moji prijatelji da vrlo retko sam psovao, a da sam prvo iskustvo mi je bilo, kad sam bio mali, ja sam to vidio da svi tako rade i onda kad sam došao, baba je bila stara gospođa, bilo je nekog u Trsteniku koji je bio vrlo otmen gradić sa puno ljudi koji su imali, pa Dobrica Ćosić, Moravski krvolok je ipak opisao taj život tamo, koliko se ljudi odmah školovalo u inostranstvu, tamo ja se sećam da su oni govorili na francuskom, baš u kući Katića, moja baba je bila prijateljica sa tom Persom
gospođa Persson, ja sam je uvek vodio na kafu, na čaj sa drugim gospođama, profesorka Caca, onda jedna Francuskinja, jedna Čehinja, sve to je bilo toliko fino i otmeno i ja sam, videvši da svi psuju, čuvši u stvari, i ja sam došao kod njih i onako kao mali 3-4 godine sam im tek progovorio, što se kaže, i došao onako zvanično stao i istresao sve to. I one su se šokirale, jednostavno su ostale bez reči, to je prave gospođe, ne? A ja sam ponosan. Kad smo se vratili kući, onda sam prvi put onu Jadranku, znate, one plastične, one... Da, bome, da. To sam dobio. Baba me prvi put i jedini tada istukla po zadnjici. Otac nas nikad nije udario, a majka je 2 puta varjačom. Ne mnogo, ali dovoljno da zapamtimo. A tata je samo trebalo da nas pogleda i sve je bilo jasno, nije bilo nikakvih drugih stvari. Znači, može se kad se hoće, kad se napravi pravi red i poredak u porodici i u društvu, sve može i mora da bude adekvatno, mora da bude odgovarajuća kazna za delo, to je nedelo koje se počini. Ali mora da postoji kazna, mora da postoji odgovornost, jer ja posle toga više nikad do vojske, onda jednom u vojsci noću, kad sam bio na nekom dežurstvu, sam psovao koliko čijaš, jer mi je više bilo preko glave svega toga što sam vidio da se sve raspada, da se krade, da se pljačka, da se izdaje, da se radi na uništenju Srba, da namerno radi na svemu tome, a ništa nismo mogli da uradimo i da većina tih Srba koji su bili oko mene nisu čak ni bili svesni šta se dešava. I onda čovjek nekad tako i mora da se istresi. Nije to ništa toliko samo po sebi loše, to mora tako da bude, da bi mogli, jer i te psovke i prostakluk nekad taj verbalni mora da se očistite, da taj paroksizam da se doživi u tom negativnom smislu, da se to izbaci iz sebe, kao čir kad pukne. Mržnja je isto tako. Nemojte da mrzite. Ma kako nemojte da mrzite? Pa mora da postoji mržnja, je još od starog veka je objašnjeno tačno, Aristotel, čini mi se, je lepo objasnio da je mržnja sastavni deo, ne može da se voli bez mržnje, jer morate da mrzite nešto što nije dobro. I čoveka i delo. Nije to ona ludačka mržnja, nego mora da postoji mržnja zato što je to mrsko. Od toga da u našem jeziku je sve to, u engleskom, u drugim jezicima, to nije tako etimološki jasno kao kod nas. Kao kod nas, da. I ljubav, ljubiti, pa koga ćete da ljubite? Ne možete i da kažete, ja u engleskom, u Americi, naravno, I love, ne znam ja, I love this chair, volim ovu stolicu. Kako možda voliš stolicu, pobogu? Svi, zanimljiva je, okej, to sve, ali da volim stolicu, kod nas već, ili zaljubio sam se u, ne znam, u neko jelo. Normalno. Znači, naš jezik je mnogo suptilniji jer je stariji, jer je znakovno, znamenski povezan sa suštinom tih reči koje koristimo i zato se intenzivno radi na toj desrbijanizaciji našeg srpskog jezika i uvlačenju tih stranih reči kao u rumunskom, na primjer. Ja sam u studenta, briljantnog dečka koji je bio fantastičan i bio Srbin u stvari. Ja sam mu pokazao da je Srbin i on je bio potpuno šokiran time. Ja mu kažem, pa čekaj, to nije rumunska reč, čovječe. Nemate vi jezik rumunski, imate srpski sa primesama, a sad intenzivno vam stvaraju kao što rade u Skandinaviji. Menjaju im, ubacuju anglicizme, na Islandu sve te zemlje bivaju preobraćene u nešto što nema veze sa njihovom suštinom. Zato oni to ne osjećaju. Zato kad gledate televiziju današnju, narod ne razume šta oni pričaju. Jer se ide na destinaciju. Radi se u školu, se ide radi edukacije. Pa kakve to veze ima? Putuje se na cilj neki. To je cilj našeg puta, a ne destinacija. Tako je, da. Bez veze, mi imamo reč. Onda nam nije edukacija, jer edukacija ništa ne znači. Pošaljem dete na edukaciju, ko zna šta to znači. Otišli samo da pije i da pijanči, da se drogira i da juri kurve i tako dalje. Nije. Kod nas zove obrazovanje. Obrazovanje, tako je, da. Na nauku se dao. Da se nauči nečemu.
da se obrazuje. Ima puno, sad treba lingvista neki pravi, ne ovi kvazi lingvisti, da dođe, da objasni sve to, zašto mi moramo da čuvamo naš jezik do smrti, beskompromisno. Da. Jer vi kad kažete nešto, ako čitate moje tekstove, vidjet ćete da vrlo malo stranih reči ima. Vrlo malo. Jer nisam ja nepismen da ne mogu sad ja da ubacim edukacije, sofisticiranost i ne znam ja šta sad mi ne pada na pamet mnogo svega toga. Naravno što govorim nekoliko jezika stranih, mogu čast da ih, ali nikad nam ne ulazi ništa sa ruskog, onda se mršte ako im nešto iz ruskog ubacite. Ali sve iz engleskog, iz nekog zapadnog, onda je to prihvatljivo. Da, pa sve... Možete da nas razore, da nas rasrže, da nam iz srži, iz kosti izvuku srž srpsku i narodnu, da bi ubacili nešto veštačko i tako će nas više uništiti, jer njima su potrebni robovi. Da. Beslovesna bića koja će da se zadovoljavaju. Pa čekajte, vi u pravom svetu nemate prijatelje više, ova deca ja. Oni ne znaju, njima će još, sledeća generacija će se roditi sa 4 ruke i sa 4 oka, da bi imali 2 oka i 2 ruke uvek za kuckanje po telefonu. Jer oni žive, zadovoljni su virtuelnom stvarnošću u kojoj je neko stavio like na njihovu neku sliku koja je napravljena onim Photoshopom, koja je izmontirana u sekundi, gde oni nemaju nikakve veze sa time, sa tim bazenom, sa tim nekim skupim autom, jer su se slikali ispred neke fasade, lepe i tako dalje, ali time stvaraju utisak lažnog života, lažnog sjaja, lažne stvarnosti, i onda im to neko lajkuje i onda se oni u tom bezdušnom, besmislenom lajku dobijaju potvrdu svoje vrednosti, ono što je svakom čoveku neophodno. Da. A sve je nestvarno, a u pravom životu nemaju odnos sa ocem, sa majkom, sa bratom, sa sestrom, sa drugom pravim. Ja ih gledam ovde, moji studenti, oni sednu, gledam u restoranu kada odem sa ljudima moje generacije, naravno, i mi svi pričamo, oni se čude kako se niste slikali, kako niste slikali ta jela, kako niste objavili to. Ja nemam nijednu mrežu, kako se to zove, ti profili i sve to. Pa nemam vremena za to, čoveče, pa imam druge stvari da radim u životu. Niti se meni ostalo sećam, pa ja se više sećam onoga što sam s mojim prijateljima kad smo odrastali u Trsteniku, kako smo živjeli, svi se sećamo istog trenutka svega, ovi sada u sve ove video snimke, u sve ovo, oni ničega se ne sećaju, oni ne znaju ni gde su bili, ni šta su radili, jer su više vremena provodili razmišljajući kako će da se slikaju, kako će da se snime, da postavljaju to, njima prođe, ohladi im se jelo dok ga oni slikaju, dok ga postave na mreži i tako dalje. Da. Pa ne sviđa se ova slika, ja sam to vidio. Nastavljan život. Da. Njih 5, 6 sede za stolom, ja gledam na kampusu. Da. I svako je na telefonu i kuckaju jednim drugima poruke, a tu su preko puta sedi ta osoba s kojom se dopisuju. Da. Mislim, stvarno, to je cilj, to je ono što je gore od tog istrebljenja. Bolje da nas sve pobiju nego da živimo tako. Da. Suštinski gledano. Ali ajde sad vi ubedite nekoga da mu je gore što živi u Beogradu u nekom soliteru, u onoj gužvi, u onoj prljavštini, u onom odvratnom gradu u kome su svi bezdušni i nikakvi, svi foliranti, ne svi, ajde sad preterujem ja, ali toliko sam ogorčen. Da, ali ima ih dobar broj, da. Nema ni hlada, ni klupa, više ničega, morate da sednete negde, da platite 3, 4, 5 evra da biste se sklonili od vrućine, recimo leti kad ja odem, nego da ode negde na Staru planinu tamo kod vas, ili na Suv, i da tu provede jedan dan ili nedelju dana, da ode do manastira u Jovanovo, dole, u Jovanovo, od naših Oliverovića, zadužbine, od najlepših manastira, niko ne ide, idu ljudi, fini, kulturni, ali većina mladih bi radi išla u Budimpeštu na neki rave ili neku žurku, na neki plav, nego da ide, čak do Pirota, znaš gde je to? Da. Pa onda u neku planinčinu tamo neko. Da. Pa mlade generacije su se skroz odvojili, kao što ste rekli, nema pravih prijateljstava, onda porodični odnosi su totalno razoreni.
oni ne komuniciraju između sebe, ja sam isto to vidio, za jednim stolom sedi, oni se dopisuju se i razmenjuju poruke umjesto da vode živ razgovor. I tako da od prirode su se odvojili i skroz se neke generacije stvaraju koje su skroz, pa da ne kažem bezdušne, ali isprogramirane, znači nekako. Da. To je i cilj celog ovog sistema. Da. I evo, gospodine Simiću, za kraj, evo kao što vidimo, Srbija je, evo konkretno da pričamo za našu državu, Srbija je napadnuta sa svih strana, kao što možemo da vidimo, preti nam i scenariju iz Palestine, odnosno iz pojasa Gaze. Koji je prvi korak? Kako da krenemo ka ozdravljenju i države Srbije? Koja bi bila polazna osnova, recimo, u ovom trenutku sada ka tome? Prva i osnovna stvar je da shvatimo da su naši najveći neprijatelji na vodećim pozicijama, na vrhu u državnoj upravi, znači predsednik vlade, članovi vlade, članovi skupštine, znači zakonodavna vlast, svi oni pričaju, ja nisam bio nikad u vlasti, recimo ovi iz Dveri, tako da nije tačno, ne smeju to da koriste i naš narod, pošto je neuk u tim naukama političkim, ne razume da su oni zakonodavna vlast, zato se i zove vlast. Kako može da kaže neko ko je bio u skupštini da nije bio u vlasti? Bio je u vlasti jer je bio u zakonodavne vlasti i ništa nije uradio na tom polju. Ništa nisu postigli, apsolutno. Sem svađe i na kraju podilaženja i slaganja sa onim što ovi veleizmenici rade. Ustavni sud se ukinuo samog sebe i Vrhovni sud. Znači, mi nemamo državu. Nije naša država pred padom i nestankom. Naša država je nestala. Mi smo dozvolili da nam otmu državu. Naša država je postala oružje i oruđe protiv srpskog naroda. A u to uključujem čak i one koji nisu Srbi, ali žive na teritoriji koja se podrazumeva da nije teritorija Bugarske, Mađarske, Rumunije, susednih država koje postoje. Nas više definiše kao državu okruženje, jer oni znaju gde su im granice, nego to što mi znamo gde su naše granice. Da nije ovih drugih, da nije neprijatelja s polja, mi ne bismo mogli da kažemo da postojimo kao država. Nas čuva, ta mržnja njihova nas čuva. I tu smo im zahvalni. Mržnja Hrvata prema nama nas čuva više nego naša svest o tome da moramo da se borimo za opstanak. Ali naši najveći neprijatelji su ovi iznutra. I dok to mi ne shvatimo, a naš najveći neprijatelj nisu ovi koji su van nas samih, ali su iznutra, u okviru našeg društva i naše države, nego taj defetizam, ta želja za smrću unutar nas samih, unutar većine stanovništva. Isto to pričam puno, već intervjua sam pominjao, taj Thanatos, ta želja za smrću, duh smrti je u nama. Mi smo u raspadnutom stanju kao ljudska politička bića, ne kao pojedinci koji, eto tako, žive. A smo u Ugandi ili smo na Aljasci, ništa se ne bi promenilo. Mi bismo bili živa bića dok ne umremo. Ali mi kao političko biće, Srbin, građanin, politički subjekat, ne objekat. Mi smo mrtvi. Mi ne postojimo. Jer mi smo prihvatili pojedinačno, ogromna većina, da ne postojimo, da smo nemoćni, da ništa ne možemo da uradimo. Tu mnogo zla čine svi ovi koji pričaju. Svakoga ko vam kaže da je sve unapred odlučeno, da su se oni sve dogovorili i da nema spasa, odmah isključujte to i stavljajte komentar da učute, da ih više ne zovu. Jer oni su ta trulež, oni su taj rak koji mora da se iseče iz našeg političkog i društvenog tkiva. Nama trebaju ljudi koji će da kažu ne, ti si subjekat, ti si taj koji odlučuje, ali samo u saradnji sa drugima, jer politika je polis, grad, to jest udruženje zajednica. Ništa drugo ne vredi. Pojedinačno nek uzme nek napravi neku barkicu, nek izdubi drvo i nek krene niz Moravu do Dunava, pa niz Dunavu u Crno more i nek ide
preko Crnog mora u Sredozemno, pa ne izađe tamo preko Gibraltara i nek traži neko pusto ostrvo i nek bude Robinson Crusoe. Ili nek ode na tu suvu staru planinu tu kod vas, ili u Gledičke planine kod mene, ili na Kopaonik i u neku šumu nek nađe pećinu i nek se povuče tamo ako neće tako da radi. Nema pravo da živi u gradu ili u selu, u društvu, u polisu i onda da kuka na političare i na društvo i na tako dalje. Sve ovo na što se kuka, jer ništa nije uradio kao subjekat, kao izvor suvereniteta, izvor državnosti, samodržavnosti srpske u našem slučaju, na tome da se udruži sa drugima koji su isto tako izvor državnosti, da onda dovede na vlast, prvo da prestane da se pokorava. Ono što su isto promenili, kad kažu građanska neposlušnost, ja stalno pričam, nije na engleskom i to iz engleskog dolazi, civil or civic disobedience. Disobedience znači nepokornost, nije neposlušnost. Dete je neposlušno koje, kad mu se kaže ućuti, ne lupaj u bubanj dok mi pričamo sa gostima, nek meči ne padaju fras na pod, ono je neposlušno. I njega varečom po dupetu i ima da bude poslušno. I ono je objekat svojih roditelja, objekat vlasti, on je u trpnom stanju, to dete. Ali roditelj koji prihvati da, odrasli ljudi koji prihvate da im prodaju muda za bubrege, što kaže naš narod pamet. I prihvati reč građanska neposlušnost, a ne nepokornost. Jer nepokoran je slobodan čovek koji se ne pokorava zlu i okupaciji i neprijatelju i tako dalje, nego se bori. Mi imamo pravo kao izvor suverenosti, izvor samodržavnosti srpske, da se ne pokoravamo onima koji ne rade u korist prvo naših života, znači koji nas vode na robove, na ljude koji imaju 300, 400, 500 evra mesečno, a potrebno je 1000 za najbedniji život, a 3-4 hiljade je potrebno za život dostojan ljudskog bića u 21. veku, koje bi moglo da onda obezbedi sebi, svojoj porodici, sve ono što je potrebno za civilizovan život savremenog Srbina. Ne interesuju me drugi, ja pričam o Srbima. Ali onaj koji sebe pretvori u roba, koji se zadovoljava onim što je manje od onoga što su robovi u Americi ili ovde u Meksiku dobijali. Njima je bilo obezbeđeno stanovanje, hrana, osnovno lečenje, a vi morate u Srbiji da idete da molite za sve to. A niste sigurni da li možete da platite struju i vodu. Ovi su imali sve to obezbeđeno, morao je da im gazda, jer im je bio profit ugrožen. Imao je zakonsku obavezu da roba drži u životu i da ga hrani do kraja i da mu pruži osnovnu negu. A ovde nemate. Mi smo znači prihvatili da budemo gori od roblja. Prihvatili smo da budemo otpad koji samo može da bude recikliran, iskorišćen za nešto što je njima dobro, a kad nema toga, onda vas ostave da se obesite, da se ubijete, da ubijete ženu i decu, jer nemate nikakav način da obezbedite, recimo, da se plati struje, ljudi žive bez struje. Bez vode, muče se, umiru polako u bolovima strašnim, u poniženju, jer nemaju lekove, nema lekara koji će to da... Koliko starih ima koji su sa kataraktom koji se reši za 20 minuta, ali niko neće da ih primi, da im omogući dostojanstvenu starost. Da ne ulazimo sad u... Strašne su te priče. Znači, da mi prihvatimo, ubedimo sebe, da smo mi izvor suvereniteta, samodržavnosti, da smo mi ti koji smo odgovorni za sopstveni život, ali samo udruženi sa sličnima sebi. I da ovo što se dešava nama, da smo mi krivi za to, da je to rezultat naše neaktivnosti, našeg neučestvovanja u sopstvenom životu. Onda oni koji se budu rastresli malo, pa kad počnu da se ponašaju kao subjekti političkog života, iz kojih izvire pravo ovih koji su na vrhu da odlučuju nešto i da donose izvršne odluke, onda će moći da se nešto promeni.
Ali sada, ovako kako je sada, jedino rešenje je potpuno odbijanje saučestvovanja u ubistvu Srbije, jer onda saučestvujemo u samoubistvu sopstvenom i svoje dece i svojih komšija i svih onih koje volimo, u otimačini, u pljački. Onda bolje uzmite, odite kod tih notara i pripišite sve što imate pravo Vučiću, pa neko on onda raspoređuje. Nema razloga da se kakve ostavinske rasprave i suđenja između sestre i brata oko kuće koju je ostavila majka koja je umrla u bedi, jer to nema nikakvog smisla ako se ovako nastavi. Šta će svim ovim gazdama, svo to bogatstvo kad će oni da budu, njihova deca će da budu samo robovi ili tlačitelji. Znači, mora da dođe do sveopšte građanske nepokornosti, ne neposlušnosti, nepokornosti zlu i onda zajedničkog sudelovanja u oslobođenju od zla. Znači, da svi izađu, recimo kad završete takozvane izbore, koje su raspisali ljudi koji su nezakonito na vrhu, samo da se ograničimo na 2020. godinu, od kada je sve nezakonito. Srbija je u vanzakonskom stanju, u vanustavnom stanju. Vi imate jednu bandu, ja sam to objasnio, mnogo tekstova, mnogo intervjua, sve u detalje, akademski, ne može niko da mi kaže da nije. Može politički da me napadaju, da pljuju, da pričaju sam glup i tako dalje, nije bitno. Ali činjenično je sve objašnjeno na akademski način. Ovo je gomila uzurpatora, bandita, ubica, lopova, veleizdajnika, koja koristi instrumente i mehanizme onoga što je nekada bila srpska država, pljačka, uništava, ubija, rasprodaje i čini veleizdaju nad narodom koji je stvorio tu državu. I danas nas opet jednim trikom političkim, magijskim preko medija ubeđuju da možemo nešto izborima, a u izborima, svi koji učestvuju sada u izborima su veleizdajnici, saučesnici u veleizdaju, u pljački, u uništenju Srbije, srpskog naroda i svih pojedinaca koji god, kakvi god da su Srbi ili nisu. Nema veze. Znači, tu mora da bude sveopšta neposlušnost, generalni štrajk, izlazak na ulice, zaustavljanje svega, neprihvatanje saučestvovanja u sopstvenoj pljački, neplaćanje poreza, neprihvatanje vlasti ovih koji su nelegitimni, nezakoniti. I vidjet ćete kada bi izašlo u svakom gradu, svuda, gomile ljudi, oni ne mogu ništa. Ono što sam već ranije pričao, mogu oni da prave planove. Pa šta će da rade? Da pobiju 7 miliona ljudi? Oni kako su ludi mogu i to da urade. Ali onda znamo, sve ovo pričam da bi se izbegla krv, na kraju će pasti krv. Ali ovo što ja pričam je beskrvni način. Jedini beskrvni način je da se onim što u Ustavu, koji je prestao da važi, ali još uvek možemo da ga koristimo kao izvor neke legitimnosti naših ponašanja, naše aktivnosti, tamo postoji građanska inicijativa. Mi kao građani imamo inicijativu da sve stane i da kažemo ne, vi niste, nemate pravo, vi ste nezakoniti već 3,5 godine, već 4 godine skoro. U junu će biti 4 godine. Znači 3,5 godine su već nezakoniti, nelegitimni svi. Ne prihvatamo vas, idite, sklanjajte se, ali za uspeh svega toga, do toga može narod sam da izađe da kaže nema više, neću više da se pokoravam, ja sam taj iz koga proističe suverenitet, ja sam gazda ove države, svaki građanin. Ali u tom trenutku moramo da imamo, i tu jedino što vidim to je ovo grupa intelektualaca oko Branka Dragaša i Mobe, koji nudi neko rešenje, ali nema nikakvu organizaciju da to sprovede, da napravi te velike masovne proteste, da bi se protestovalo uz ovo neučestvovanje, nesaučestvovanje u uništenju Srbije i srpskog naroda. Nesaučestvovanje u samoubistvu. Vi morate da imate stalne proteste i deklaraciju o tome šta se traži. Ja sam to već napisao i objasnio i napisao sam te proklamacije i sve to. Šta mora da se radi. Ali nemamo 10 ljudi koji će hrabro, saradnički da izađu bez sujete i da svojim ugledom stanu pred narodom i kažu evo, mi smo tu,
Jeste, Branko Dragaš je okupio jedan broj ljudi koji mogu da naprave vladu novu, prelaznu, privremenu, delovodnu vladu, koja će da prebrodi ovaj vanustavni, vanzakonski period, da izmeni izborni zakon, zakon o medijima, sve ono što je potrebno, da obustavi sve ugovore koji su potpisani međunarodni, koji nemaju nikakvu vrednost ni važnost, ali se sprovode nezakonito, nelegitimno, kriminalno, i da onda raspiše izbore za ustavotvornu skupštinu, koja će onda da se skupi i da napravi novi ustav, novi pravni okvir za novo društveno-političko uređenje koje mora da se promeni drastično, i o tome sam pisao sve u detalje. Ako sve ovo ostane ovako, pa možemo vi i ja, ti i ja da dođemo sad, da ti budeš predsjednik, ja predsjednik vlade, ili obrnuto, nema nikakve veze. Mi ništa ne možemo da uradimo. Ovakav sistem kakav je sada ničemu ne koristi sem uništenju, samoubistvu Srba i Srbije. Srba i Srbije, apsolutno, pa to se i na delu pokazalo, evo kod nas iz dana u dan rapidno je sve gore i gore, evo samo da pogledamo inflaciju recimo, da ne govorimo o stepenu korupcije, kriminalu, kod nas je sve okrenuto na glavačke, kao što ste i malo pre rekli, ova za voditeljku Jovanu Jeremić, kod nas su kriminalci status kao atašeji nekad što su imali i tako, znači kod nas je sve bukvalno okrenuto na glavačke. To sve od nas zavisi. Pa od nas zavisi, a mi, da, kao što ste i rekli, pričamo krive Amerika, krivi ovi špijoni, ovi tamo, ovamo, ali nikako mi sebe da pogledamo šta smo mi, a tu je ključ i problem, tu je ključ problema, a ključ i rješenja automatski. A naravno, ja se sećam kad sam bio mali, ja sam smotan za sport, bio potpuno, kod da imam dve leve noge i uopšte me nije ni interesuje, ja uvijek se zamislim, odu mi misli i oni prođu pored mene, ja niti primetim niti šta, i jedno vreme sam ja krivio druge. Spotako me, ona me gurno, pa čekaj, to je sport, tu nema. Mora da se... Sad je kriv Novak Đoković što ja ne umem, što gubim u tenisu. Nije, čovek je vežbao, radio na sebi, izborio se i najveći je na svetu. A ja sam kriv što me mrzi da ustanem, da obujem patik i da odem na... Imam ovde teniski teren odličan, a mene to jednostavno niti zanima, niti imam volje. Niti znam, ni pravi ništa. Znači, ako se vi ne angažujete, pa to što sam ja sad gladan, ne znači da krivi su svi drugi, a što ja nisam otišao da spremim ručak. Nema tu, prljav sam, pošto se nisi okupao. Naravno. Ne, mora da se čovjek angažuje za sopstveni život, mora da se bori za sopstveni život. Ne možete vi da kažete, dete mi je tako. Nije, dete mora da bude vaspitan, mora da bude doterano. Deca su monstrumi, ljudi, mi svi, mi smo bili isti takvi. Samo živi, egoisti, sve hoćemo za sebe, kad nam više ne treba, kad nam dosadi, odmah dete slomi sve igračke. I sutra kupimo je slomljen automobilić. Ili neka lutkica, otkinuta glava. A ona je otkinula glavu ili razbio lupon, 5 minuta se vozi ono kako treba i onda je lupo i razbio. I onda pa on je takav, ima takav temperament. Ne može da ima takav temperament, to je pogrešno vaspitanje. Ako vi niste vaspitali to dete, onda se čitave generacije pretvaraju ovo što mi danas vidimo u prosječnom Srbinu, u prosječnom Hrvatu, u prosječnom muslimanu u Bosni, u prosječnom Šiptaru na Kosovu, u prosječnom Makedoncu, samoživa, razularena masa koju je lako manipulisati i koja onda u, recimo, u Crnoj Gori veruje da nisu Srbi, nego su neki Montenegrini. I mrzi svoje, i onda vadi spomenik svog dede i u Makedoniji i u Crnoj Gori i onda menja prezime i piše latinicu. Latinicu, da. To su te stvari. Apsolutno, znači problem je kod nas i moramo mi da krenemo svi da se menjamo da bi nam bilo bolje, ovako smo na vetrometini, tako da ako se što pre ne prenemo i krenemo da radimo prvenstveno na sebi, pa onda i u korist cele države kao pojedinci koji će da se sakupe i da pokrenu neke stvari i ne piše nam se dobro. Tačno. Gospodine Simiću, hvala vam puno na ovom divnom razgovoru i nadam se ćemo biti u prilici još koji put da razgovaramo. Samo se javite, hvala vam. Hvala vama. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Intervju na kanalu Fenix TV. Do sljedećeg viđenja, svako dobro.